Epidemiološka situacija u temničkom kraju se u poslednjih 10 dana veoma pogoršala. U tom periodu zabeleženo je 158 slučajeva inficiranja koronavirusom. Povećan je i broj javljanja u COVID ambulantu Doma zdravlja dr. Vlastimir Godić. A po rečima dr. Milivoja Petkovića, ohrabruje to što je u ovom talasu klinička slika kod novoinficiranih blaža. Tako da bih ja ovom prilikom molio pacijente koji nemaju simptome, znači asimptomatske pacijente, da ne dolaze. Mogu telefonski da dobiju bilo kakav savjet. Sve pacijente koji imaju simptome, neka se slobodno jave u našu COVID ambulantu. COVID ambulanta, mi smo produžili rad vreme COVID ambulante od 7 do 22 časa. Ambulanta radi znači do 22 časa, radi laboratorija, radi će rengen diagnostika. Tako da apelujem na sve ljude da se pravovremeno jave i da poštuju savete lekara. Ono što je veoma važno u ovoj situaciji, znači veliko je pogoršanje epidemiološke situacije, nikad nismo imali ovoliki broj zaraženih COVID-19, nikad nismo imali ovoliko masovan broj odlazaka kod lekara, broj pregleda se mnogo uvećao. Mi možemo reći da je trenutna situacija da se povećao broj pregleda, znači povećao se broj pacijenata, ali da je većinom, hvala Bogu, blaga klinička slika. To je ono što možemo da budemo, sa čim možemo da budemo zadovoljni. Ali, iako je blaga klinička slika, postojaće određen broj ljudi, znači koji su trenutno u manjini, ali za te ljude moramo da mislimo, da dolazi do pogoršanja bolesti, ali da usled masovnosti koje je u gužvi, oni dolazi do redova kod lekara, tako da moramo da mislimo na ljude kod kojih situacija može da se zdravstveno pogorša. Tako da i ovim opet apelujem na ljude koji nemaju tegobe da ne dolaze, nego telefonski da se raspitaju šta god treba. A kogod ima tegoba, kogod ima neki zdravstveni problem, da dođe na vreme, znači da ne čeka. Radno vreme COVID ambulante je produženo i radi se u dve smene, od 7 do 22 časa. Dr. Petković podsjeća da je potrebno poštovati sve preventivne mere, izbjegavati suvišne kontakte i koristiti sva zaštitna sredstva.